mit mir auf den Kopf. Wollte den Kopf zusammen sagt, ja, ja, ich bin geworden, ich bin dann nur jetzt dagegen sehen. Mój chłopcze, kamu Daniel, a mówię Daniel Games. Zdążył z moją mamą na tarczaniu mi. Ajde, ajde, eno ich. Ajde, ajde, eno ich tam. Ludzie, znaczy, kacie, wyszy, doć Danielko, nasz mały. Kiedy to uciesz się Daniel, co stary, czekam u mnie Daniela, da dojdzie CDD, se spremi na tarczanie. Čekali smo i dočekali ovaj trenutak s nama, sa SDD, samo da dođe Daniel, samo da dođe Daniel. Mi ga čekamo ovdje, pola! Da, i moja najava za SDD. Hoćeš ti to postavit na YouTube, Din? Hoćeš postavit na YouTube? Ja ba, samo govori nešto kod nas u razredu. Nećete nikad napravi SDD kanal. Nećete nikad napravi zajedno video ti, Dan ili Din. Nikad nećete napravi di. Au! Trenutak je došao. Trenutak je došao. Kako sam ja objavio najavu? Pa ljudi moji, trenutak je taj došao, ljudi. Taj trenutak je sad zaista došao. I sad čekamo Daniela i taj trenutak je znači stvarno došao. Ako niste znali, trenutak je taj došao. Taj trenutak je ostvaren, taj trenutak je ostvaren. Znate koliko je taj dobar trenutak, ljudi? Znači, ostvaren je i hvala Bogu, to je ostvaren. I sad čekamo ovdje na Daniela. Znači ovaj trenutak je zaista ostvaren. Najbolji trenutak ikad, ljudi. Trenutak je napokon ostvaren. Šta Din budalaše na svom kanalu. Ljudi, evo video šta Din budalaše na svom kanalu. Sad ćemo završiti ovaj klip i vidimo se kada dođe Daniel ako dođe. Ja ako dođe Daniel, ako dođe. Ja sam sad ugasio video, pa ću kad dođe Daniel ospojiti. Te kako se ugasio na konta? Skroz. Ja, i zašto ja mogu spojiti par video, mogu 10 klipova spojiti. Znači on je ugasio. Ali hoće uopšte dođe? Ja snimam u aplikaciju, hoće snimati. Molim. Ja se snimam u aplikaciju. Snimam. Te mogu ja na tvojom telefonu vlog snimat, a ti na moj. Molim. A niko ne zna kad će onaj Daniel doći. Daniel zvonko. Snimaš. Snimam. Snimaš.